Ptice su veoma čest ekomotiv. Lasta je ptica rasprostranjena na celoj planeti. Smatra se da lasta voli prisustvo ljudi, jer se gnezdi pod krovovima kuća. Gnezdo pravi od blata i biljaka, sa unutrašnje strane oblaže ga perjem. Kada lasta napravi gnezdo, pod krovom kuće, u taj dom ući će mir. U pesmama je nazivaju ključarkom, jer ona leteći preko mora donosi ključeve, kojima zatvara zimu i otključava leto. Simbol je večne ljubavi, jer par lasta živi zajedno sve do smrti. Nekada se smatralo da lastavica može predskazati kakvo će vreme biti u odnosu na to kako leti. Ako leti visoko na nebu, onda će biti lepo vreme, dok ako leti bliže zemlji, vreme će biti loše, pa čak može da predskaže i neku vremensku nepogodu. Znači, iskonska potreba čoveka za povezivanjem sa prirodom iskazana je i u verovanjima koje se tiču oglašavanja ptica. Tako, veoma često mislimo da kada čujemo sovu ili kukavicu ili ugledamo svraku ili vranu, da će nam se desiti nešto loše. Sova je ptica grabljivica, čije prisustvo oduvek nosi sa sobom veoma snažnu simboliku. Zbog svog izuzetnog vida, sova se smatra vidovitom, pticom koja predskazuje budućnost. Sova može da se nađe na nakitu iz različitih istorijskih epoha. Sova je mudra i inteligentna ptica. I simbol je mudrosti i intuicije. Ptica koja se često može videti u blizini kuća, a ponekad i kao stanar na našim tavanima. Ako istinski volimo prirodu, pronaći ćemo je svuda. Onaj koji je ugrožava, uništava samog sebe.